Zahvaljujući razvoju tehnike i primjeni sve savremenijih uređaja, danas se za lečenje mnogih neuroloških bolesti koristi minimalno invazivna hirurgija. Zahvaljujući stručnim i osposobljenim lekarima, savremene metode primenjuju se i u Srbiji. O novim metodama govori nam dr. Ivan Milić, neurohirurg Klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo da vas prvo pitam, koje su to najčešća oboljenja u Srbiji kad je reč o neurohirurgiji? Pa da vam kažem, u neurohirurgiji najčešća oboljenja su tumori mozga, zatim krvarenja, patološke promjene na krvnim sudovima mozga, tumori spinalnog kanala, degenerativa kičme. Znači, ima dosta problema koje se rešavaju neurohiruškom intervencijom. Sad i Srbija ide u korak s vremenom, možemo tako slobodno da kažemo. A kažete vi nama, koje su to nove metode i koliko doprinose efikasnijem lečenju? Ja bih ovako u dve rečenice možda rekao neke istorije da bi ljudi shvatili. Neurohirurgija u Srbiji postoji gotovo 100 godina. Hajde da kažem, počela je sa profesorom Milivojem Kostićem, pa posle sa profesorom Slobodanom Kostićem, koji je 1938. godine otvorio prvo odeljenje neurohirurgije pri prvoj hiruškoj klinici i to je tad u, hajde da kažem, Kraljevini Jugoslaviji bilo prvo i jedino odeljenje neurohirurgije, tako da neurohiruška klinika u Beogradu ima dugu tradiciju. 1951. godine se otvara, profesor Slobodan Kostić otvara nezavisnu neurohirušku kliniku i da kažem od tog dana imamo jedan kontinuirani razvoj te struke u Srbiji koji možda je i pre ostalih i u regionu i u delu Evrope, da bi došli do današnjih dana kada mogu slobodno da kažem da mi po svojim operativnim rezultatima, po težinama operacija koje radimo i to sve, možemo da se svrstamo u sam vrh i evropske i svetske neurohirurgije. Većina nas je bila u stranim centrima, u različitim stranim centrima, i boljim i gorim, i onda slobodno mogu da kažem po tim nekim operativnim rezultatima stvarno možemo da se takmičimo sa svima ostalima. U samom razvoju neurohirurgije, znači, ona se razvija zadnjih 10-15 godina u smislu da smo mi stalno pratili deo tehnološkog razvoja, ulagali u nove instrumente i opremu, da smo uveli sijaset novih hiruških intervencija koje se možda nisu radile pre 20 godina. Tako da smo došli sad do jednog nivoa da mi u principu celokupnu neurohirušku patologiju možemo da zbrinemo ovde kod nas u Srbiji. Mali broj, gotovo minimalan ili neznatan broj pacijenata uopšte ide na lečenje u inostranstvo. Sad je dobra vest da kliniku za neurohirurgiju u Beogradu očekuje investicije, je li tako? Jeste. Prošle godine je vlada Srbije najavila investicije u neurohirušku kliniku koja će podrazumevati proširenje operativnog bloka. Mi sad trenutno imamo tri, ajde da kažem, funkcionalne operativne sale, ali pošto smo mi relevantna ustanova ne samo za Srbiju nego i za region, dosta veliki je pritisak u zadnjih 10-15 godina na samu kliniku za neurohirurgiju, tako da nama to fali. Ono što je još značajno, da ćemo uz tu rekonstrukciju, ajde da kažem, samog objekta, dobiti i dobar deo opreme koja je značajna za sigurnost operacija, koja je značajna za, ajde da kažem, neke intervencije koje do sad nismo radili, i u planu je kupovina opreme koja će nas, ajde da kažem, na skali od 1 do 10 u tehničkoj opremljenosti klinike približiti do granice 9. E sad da znamo, i sada ste rekli, dakle, koje su to najčešće oboljenje kada je reč o neurohirurgiji, a koliko su i koje su najkomplikovanije neurohiruške operacije, koliko će upravo, o čemu su sada govorili, da kažemo, to olakšati? Pa vidite ovako, ako govorimo o tumorima mozga, sad bez obzira da su oni benigni ili maligni, postoje patološke lezije koje su u jako dubokim zonama, postoje lezije koje su komplikovane u smislu da rastaju oko generalno najvitalnijih krvnih sudova u mozgu, postoje lezije koje su, ajde da kažem, pretežno prokrvljene, pa je samo odstranjenje jako teško. Ovo su metode u principu koje će, dobit ćemo određene nove generacije mikroskopa koje imaju određene filtere, tako da ćemo u toku operacije moći da radimo tu fluorescentnu angiografiju kao kontrolni mehanizam za ove operacije vaskularnog tipa i moći ćemo da pratimo tumore tako što se određenim fluorescenskim materijalima oni boje u drugu boju nego normalno tkivo, tako da to će olakšati rad neurohirurgu, dovesti do većeg, ajde da kažem, sigurnosti po pacijenta, makar i uz sva tehnološka
dostignuća i to sve ipak mislim da je znanje i iskustvo neurohirurga od presudne važnosti za ishod operacije. Kada smo već kod znanja i iskustva, neurohirurgija jeste težak i odgovoran posao. Ima li mladih stručnjaka koji se interesuju za ovo? Pa da vam kažem jednu stvar u odnosu na neko vreme kad sam ja počinio, kad to možda i nije bilo nas toliko zainteresovanih, sad su došla vremena gde mladi ljudi jesu zainteresovani za neurohirurgiju. Mi imamo dosta specijalizanata neurohirurgije, neki upravo završavaju, neki su na početku. Imamo, pošto smo mi relevantna kuća za edukaciju i za sve ostale centre, čak i za centre iz inostranstva, mislim na Crnu Goru i na Bosnu i Hercegovinu, odnosno Republiku Srpsku, znači ima ljudi koji su se, ajde da kažem, hoće da se opredele za neurohirurgiju kao poziv. Što je dobro? Pa to je dobro, to je dobro. I za kraj, šta bi još trebalo da se promeni, da se poboljša, da bi uslovi i da bi taj posao zaista bio lakše, da bi smo mogli da pomognemo svima onima koji traže pomoć u klinici za neurohirurgiju? Da vam kažem, u smislu, ajde da kažem, ja sad pričam samo za neurohirušku kliniku, jer mi smo došli do nekog stupnja organizacije i razvoja koji može da podrži lečenje svih neurohiruških pacijenata u idealnom roku za njih, u akutnom. Mi smo jedna od retkih, ajde da kažem, institucija, čak i u kliničkom centru, a pogotovo u Srbiji, koja nema listu čekanja, gde operativni program traje do uveče. Znači, nemamo radno vreme do, ajde da kažem, pola tri, pa da onda napuštamo to sve. Vrlo smo opterećeni. Mi radimo negde između 12 i 15 operacija dnevno, što je za neke prilike čak i evropske i svetske jako veliki broj. Znači, ukupno mi napravimo, uradimo preko 3000 operacija godišnje. Doduše, mi jesmo jedan, ajde da kažem, klinika koja je po svojim kapacitetima mnogo veća nego što su druge klinike po Evropi, možda među pet jedinih koje te veličine, jer imamo 170 kreveta, popunjenost nam je preko 85%, tako da jednostavno imamo mnogo posla, tako da kažem, sve ovo što će se raditi u budućnosti će nama olakšati i raspored tih operacija i vreme trajanja u odnosu na, ajde da kažem, neko radno vreme. Lepo vama hvala što ste govorili za jutarnji program. Hvala i vama što ste me pozvali. Mi ostajemo na polju, tako da kažem, medicini.